I ćao svima, dragi moji. Nisam planirala uopšte da snimam danas. Međutim, bili smo na kontrolu rutinsku što se tiče ruke Boše i radili rengen. Trebalo je sledeće nedelje da skida gips. Međutim, doktor je video da opet imamo pomeranje kosti, nepravilno zarasta, tako da idemo sutra ponovo da pomeraju, lome, ajde kako to kažu, tako da ja sam opet sva izbezumljena, ili tako da kažem, znači muka mi je, bilo mi je pola sata već muka, kako sam to čula. Neću da ga uspavljam, pošto može da ide pod anesteziju, kao mora u bolnicu, ili možemo da mu bockamo za ruku i onda tako naživo da rade. Mislim, tu opciju biramo, pošto kao da bezopasnije, bolnije. Jeste, ali je bezopasno za njega, tako da, eto, to što se dešava, znači, ludim, bukvalno ludim se, ja ne znam, znači, konstantno nešto što se njega tiče tako ispadne, ja ne mogu više, ne znam. Uglavnom, javim se kasnije ili sutra da vam kažem šta kako, uglavnom, ja sam mu rekla šta će otprilike da bude, pa je muž rekao ne, to pričamo o drugom detetu, ja kažem trebalo bi da mu pričamo da bi bio spreman na to što se dešavati. Uglavnom, ajde, bit ćemo malo kasnije, snimit ću vam danas, sutra šta se dešava, tako da eto. I znam da mi je jedna čititeljka rekla, čititeljka, znači ne pišem knjige čititeljka, uglavnom, potpiši sad, kako se kaže, pratilac moj, da je njena ćerkica isto, njen sin, imala povredu posle onoga kada sam ja izbacila video, tako da nas je sve okej. Pozdrav se tebe i tvoje detence, tako da, eto, ništa, jadna vam se. Znači, Dodi, šta se desilo malo pre, znači, posle svađala sam se sa nekom, nije žena, tetka, ne znam koje godište, uglavnom, pun je gospođa koja izlazi iz lifta i neće da propusti tipa kolica i Gošu i mene, a stoji na desetoj strani, uglavnom, Goša izlazi iz lifta i ona onako kreće u isto vreme sa njim i ja sam onako iza, ja je propuštam. I ljudi, dok sam editovala, videla sam da vam taj deo nisam završila, zato što je bio ušao muž. Uglavnom, žena, bukvalno, ja, onako, Goša ovako prolazi, ovde je lift, ona ide ovako i ja sam, Goša već pošao, rukica mu je ovde, na ovoj strani, ona je pored njega i sad onako torbom počinja ga gura, ja ovako ruku i pomeram je, ali ona ne. Ide i počinje svojom, zašto je punija, počinje da ga gura, njemu je rukica u gipsu, ide ruka u gipsu, ide i gura ga, ja ovako gurem i ono kao šta me diraš, ja kažem, joj vidite da je dete sa gipsom, ja kažem gde idete, pokušavam da vam dam do znanja da, i kažem izvinite kao da se povredim, da pazite, zato što ima gips i polomljena moja ruka, vi idete, tipo zabola je. I ovako, i ono kao, ajde smir se, kao ja tebe da gurim, ima da odlećeš 10 metra. Ja gledam i onda opsovala sam je, ona se okrenula, gledam, mislim, nisam htala da se svađam i da vređam i ne znam ja šta, mislim, opsovala sam, zato što ne mogu da ne opsovim na takvu situaciju. Znači, okej, nisi videla, ali ako ti kažem izvinite, pomalo te ovako pomeram i onda ona sve jedna ne torbom ne ukrene da ga gura. Znači, žena je krupna, tresnuće, znači, udarit će ga, udara ga u ruku. Uglavnom, poludila sam, tako da video ću vam ostaviti ovde i ne znam da li ću vam dodati, pošto evo, završili smo ovo, Goša je tamo prve sat vremena. Smo došli kući, uglavnom, sad je smiren, zato što je popio lepo i to, ali ga boli, imao je histeriju, vrištanje, na svijet da gledajte vlog. Dragi moji, evo, stigli smo, sad ćemo što će se dešava, nam se što treba, spremali smo ga, pričat ćemo nas. Ajde, heroj, mami. E, sad što se dešava, ljudi, morat ćemo, rekla sam, ja mislim, juče, da moramo da otvaramo gips i da nameštamo. Tako da, otišli smo, međutim, pacijent koji je bio pre Goše, ne znam šta je nebitno, uglavnom neću da pričam, i moraju da dezinfikuju sobu gde oni rade sve to, tako da dva sata moramo da čekamo, došli smo da ručkamo nešto i onda se vraćamo. Doktor je rekao da bi procedura trebalo da traje 10 minuta, skidamo gips, malo će ga boleti, zato što tipa zalepilo se zavlačica. Tako da skidamo, pa onda stavljamo injekcije i posle toga će on da uradi to što treba. To bi trajalo oko 10 minuta trebalo da traje. Ja se, juče sam baš bila u šoku, danas sam se kao malo smirila, objašnjavala sve Goši, tako da nadam se da će biti kako treba, javljam vam se i to. Uglavnom, evo nas ovde. Sada ćemo da ručkamo, može otišao do prodavnice, do toaleta, a sad ja spavim. Znači, gospodin se toliko najao da mu muka. E pa ljudi, sad smo krenuli, nadam se da će sve biti okej, naravno da idem se, ali šta da radimo.
Rešili smo da ja idem unutra s njim, idemo do skide, tamo se kad skidaju i tamo sam kad dajemo injekcije, a posle ga izlazim, što ne mogu slušati zvuk kosti koji se pomera. I ljudi, evo nas kod doktora, čekamo, neko dete tamo iza, mislim, uglavnom nekom detu isto radi nešto, tako da 40 minuta smo već u kabinetu doktora, čekamo. Rekao da ne može idealno to da stavi, da bi se stavila idealno mora na opet operaciju pod anesteziju, tako da mi to ne želimo i probat ćemo da uradi da bude okej, ne da bude savršeno ravno, tako da ne znam. I postoje naravno mogućnost da će opet ovo da se ponovi, tako da ja sam skroz u sranju, ali šta da radim, ne znam više. Znači sad ćemo krenuti tamo, uvijek ću kako će vrištenje bude, šta će bude, ja ne znam. Ali eto. Jo, ljudi, ja ne znam što ću da radim, znači vrišti tamo, ne znam da li da uđem, ne znam da li... Ljudi, meni ne daju da uđem, zato sam ovdje sama pored. Ja ovom vrišti, ja ne mogu da slušam, ja ne mogu... Ljudi, evo nas na rengenu, završili su, znači da se dešava ništa, ne znam što ćemo da vidimo kako smo napravili, da li sve kako treba, da li je kao ravno. I onda opet iz početka da gledamo da li će sledeće nedelje da bude ravno, jer je opet ovo sranje, ne znam.